Na Kosovu je vrlo specifična situacija. Situacija gde je od velikog broja firmi koje su stavljene u jedan deo investiranja države Srbije, nas trenutno finansira država Srbija na toj teritoriji. Borimo se u uslovima, živimo stvarno dosta teškim za rad. Sever Kosova je opet nešto malo stabilniji, malo smo mi više ovamo naslonjeni na Srbiju, pa nekako se i borimo. Dole centralno Kosovo je opet sve na svoju ruku, veliki deo tih preduzeća je na nekom iščekivanju rada, međutim, to da li ćemo ikada krenuti da radimo, ja se nadam da hoćemo. Sad nas trenutno nas ima 850 aktivnih radnika na celoj teritoriji Kosova i Metohije, od nekadašnjih 10.000. Znači, to je jedna masa ljudi koja je sad trenutno u nekom zamrznutom statusu, u statusu, u stvari, raseljenih lica na teritoriji Srbije. Obavljamo komunalnu delatnost apsolutno istu, kao što se radi i na ostalom delu teritorije Srbije. Opet, zahvalnost državi Srbije, ona nas pokriva za taj lični dohodak. Lični dohodak je kod nas kakav je, takav je. Pa, otprilike je u proseku kao sa Srbijom, samo što mi imamo taj kosovski dodatak. Ali smo tu negde približno s platama i sad su radnici su imali jedan deo povećanja rukovodstva, su ovog puta ostalo bez tih nekih povećanja. To je što se tiče Kosova i Metohije. Otprilike se svi naslanjaju na lokalnu samoupravu i sada koliko lokalna samouprava može da odobri, i zavisno firme koje ostvare prihod, kako će to deliti. Kažem, Kosovo i Metohija je specifično, ali eto, mi živimo, trajemo dole, borimo se svako na svoj način. Trenutno je borba, opstanak na tim prostorima, veliki je pritisak, ne bih ja sada uvlačim ovu politiku, ali pratite otprilike, svi da su sad već dave, stiskaju, ucenjuju jednostavno moćnici, pričaju fraze da je to već nečije, da mi imamo status ravnopravnih. Mi nikad ne možemo imati status ravnopravnih pregovarača, to je deo Srbije koji će, ja se nadam, biti vekovima deo Srbije sad. Da li će neko da ga otima, prisvaja, ja se nadam da u Srbiji ne postoji čovjek koji će da potpiše nezavisnost Kosova i Metohije, niti bilo kakva grupacija u ime Boga, to se i nadam. I evo, hvala još jednom bratskom Pirotu, mom drugu Dejanu. Ja sam ovde češće nego oni, ovo sad, ovi testovi, ovo malo dok se pređe i prelazi administrativni, malo je teško, ali eto, pozdrav iz Kosova i Metohije za grad Pirot, za sve komunalce na teritoriji Srbije, za sve komunalce u Pirotu i za sve sindikalne radnike u svim granama na teritoriji Srbije.